24. februar 2026. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Dan je odličan za rad i druge korisne aktivnosti. Dobro znate koji rezultat želite da postignete i razumete šta treba da se uradi da biste to postigli. Teškoće vas ne plaše, prepreke vas ne sprečavaju, idete ka svom cilju šta god da se desi. Ali nije uvek moguće odmoriti se. Kada se opustite na trenutak, sve počinje da ide naopako, morate se ponovo usredsrediti i preuzeti kontrolu nad situacijom. Možete računati na podršku voljenih, oni će pružiti pomoć i dati razuman savjet. Popodne će biti prilike da se reše neki porodični problemi. Horoskop posao. Potrebno je usporiti tempo i analizirati situaciju. Impulsivni potezi mogu doneti nepotreban rizik. Danas je važno postaviti jasne prioritete. Finansijske odluke ne smeju biti donete pod pritiskom. Kontrolišite troškove. Organizacija vam donosi stabilnost. Racionalan pristup vodi ka rezultatu. Horoskop zdravlje. Organizam danas traži kontrolisano trošenje energije. Moguće je osjećaj unutrašnjeg nemira ako nemate jasan plan aktivnosti. Glavobolje se mogu javiti usled preopterećenja. Važno je izbjegavati nagle pokrete i nepotreban rizik. Fizička aktivnost je poželjna, ali postepena. Dovoljan unos vode sprečava pad koncentracije. Veče je rezervisano za potpuni odmor. Horoskop ljubav. Okolnosti ovog dana ometaju kreativnost ljubitelja ovna, teško im je da se pojave pred predmetom svoje naklonosti u povoljnom svetlu. Zvezde savjetuju da odložite važan sastanak ili sudbonosnu inicijativu u vašem ličnom životu jer rezultat pokušaja može biti nejasnoća, prepreke ili razočarenje. Bik. Horoskop opšti. Početak dana će vas oduševiti prijatnim iznenađenjima i srećnim slučajnostima. Malo je verovatno da će ovo vreme doneti neke drastične promjene, ali ćete biti pozitivno raspoloženi. Pojavit će se novi planovi. Moguće je da ćete želeti da se bavite nekim teškim i važnim poslom samo zato što su vaši prijatelji zainteresovani za to. Popodne je odlično vreme za druženje. Lako ćete se slagati i sa onima za kojima ste se prethodno posvađali. Mogući su susreti koji će označiti početak dugog prijateljstva. Zahvaljujući svom šarmu ostavit ćete dobar utisak na nova poznanstve. Horoskop posao. Finansijska stabilnost ostaje prioritet. Nije vreme za eksperimente. Potrebno je racionalno upravljati resursima. Dugoročni plan daje sigurnost. Ne prihvatajte nepovoljne uslove saradnje. Pouzdanost gradi povjerenje. Postepen napredak donosi stabilan uspeh. Horoskop zdravlje. Organizam teži mirnom i ravnomernom ritmu. Nagle promjene u ishrani mogu poremetiti varenje. Lagani i topli obroci donose stabilnost. Grlo i vrat zahtevaju umeren oprez. Umerena šetnja podstiče cirkulaciju. Poželjno je više odmora u večernjim satima. Stabilnost je vaša prednost. Horoskop ljubav. Danas se ljubitelji bika ne rukovode samo nasilnim emocijama, već i prirodnim zdravim razumom, praktičnošću i temeljnošću. Ako im tok romana u cjelini odgovara, malo je verovatno da će zameriti detaljima, a u nekim slučajevima će radije zatvoriti oči pred njima i čekati dalje razvoj događaja. Blizanci. Horoskop opšti. Malo je verovatno da ćete moći mirno da provedete ovaj dan. Neočekivani događaji mogu poremetiti vaše planove, a postupci drugih vam neće uvek biti jasni. Važno je ne podleći napadima iritacije i besa i izbjegavati svađe. Raditi neke zanimljive stvari pomoći će vam da se nosite sa svojim emocijama. Možete se vratiti na ono što ste ranije započeli. Imaćete priliku da uspete. Ne bi trebalo da rešavate ozbiljna finansijska pitanja jer ćete danas biti skloni nekoj neozbiljnosti u svemu što se tiče novca. Ali sa stanovišta romantičnih odnosa dan će biti veoma povoljan. Horoskop posao. Informacije se brzo menjaju. Proverite činjenice pre odluke. Ne prihvatajte dodatne obaveze bez analize. Komunikacija mora biti precizna. Jedan propust može stvoriti zastoj. Organizacija vremena je presudna. Fokus donosi dobit.
Horoskop zdravlje. Mentalna aktivnost je naglašena što može dovesti do nervne iscrpljenosti. Rasejanost povećava rizik od umora. Potrebno je napraviti pauzu od intenzivne komunikacije. Vežbe disanja stabilizuju nervni sistem. Kvalitet sna je od velikog značaja. Smanjite unos stimulansa. Ravnomerna dnevna dinamika donosi bolju koncentraciju. Horoskop ljubav. Danas su ciljevi ljubitelja blizanaca promenljivi. Lako padaju na plen idealizma i lažnih nada koje on izaziva, mogu da veruju slatkim govorima i primamljivim obećanjima. Kada im je prava sreća u blizini, u stanju su da sanjaju o nekom nedostižnom. Osim toga, mogu biti veoma rasejani. Rak. Horoskop opšti. Početak dana bit će povoljan. Ovo vreme je pogodno za važne stvari i postizanje dugo postavljenih ciljeva. Oni koji su izgubili veru u svoju snagu moći će ponovo da je pronađu. Poslovni pregovori idu dobro, pitanja vezana za posao mogu se uspešno rješavati. Verovatno su neobične, ali veoma primamljive ponude. Nećete se pokajati ako pristanete na njih. Morat ćete naporno da radite popodne. Važno je ne odustati od započetog i ne povući se ako nešto krene naopako. Ako pokažete upornost, postići ćete svoje dugo postavljene ciljeve. Horoskop posao. Dan zahteva emocionalnu stabilnost u radnom okruženju. Nemojte dozvoliti da vas kritika uznemiri. Usredsredite se na konkretne zadatke. Potrebno je jasno definisati granice odgovornosti. Tuđi problemi ne smeju vas usporiti. Smiren pristup donosi sigurnost. Dosljednost vam obezbeđuje poštovanje. Horoskop zdravlje. Osjećate potrebu za mirom i odmorom. Telo reaguje pozitivno na sporiji tempo. Dan je pogodan za regeneraciju. Emocionalna stabilnost jača fizičko stanje. Umor se ne zadržava dugo. Osjećate unutrašnju sigurnost. Zdravlje je u harmoniji. Horoskop ljubav. Danas, rakovi mogu biti u iskušenju da svojoj strasti daju nestandardni poklon ili prinesu originalnu žrtvu na oltar ljubavi osmišljenu da privuku njenu pažnju. Zvezde nagoveštavaju da to nije dobra ideja u datom danu i bolje je jednostavno razmisliti o tome nego na brzinu sprovesti u delo. Lav. Horoskop opšti. Na početku dana moguće su manje nevolje, dosadne greške i nesrećne slučajnosti. O njima ne treba posebno brinuti, vremenom uticaj pozitivnih trendova jača, a vrlo brzo će se situacija promeniti na bolje. Biće prilike da razgovarate o važnim pitanjima i rešite probleme koji su u posljednje vreme zabrinjavali vas i vaše najmilije. Predlozi verovatno obećavaju brz rast prihoda i značajne novčane tokove. U svemu što se tiče financija i imovine možete se osloniti na intuiciju. Zahvaljujući njenim savjetima uvek donosite prave odluke. Horoskop posao. Očekuje se da preuzmete inicijativu. Dan nosi priliku za pozicioniranje. Ne zanemarujte povratne informacije tima. Strategija mora biti realna. Samopouzdanje treba da bude uravnoteženo. Dobra koordinacija sprečava greške. Liderski potez donosi uspeh. Horoskop zdravlje. Snaga je na vrhuncu. Srčana energija je stabilna i moćna. Organizam odlično podnosi fizički napor. Samopouzdanje direktno utiče na imunitet. Aktivnost vam donosi osjećaj trijumfa i kontrole. Telo se brzo regeneriše. Danas ste u punoj formi. Horoskop ljubav. Ako na ovaj dan želite da potpuno uhvatite srce svoje druge polovine, onda morate napregnuti snagu i pokoriti okolnosti. Zvezde sugerišu da treba da poslušate savjet mentora. Usamljeni lavovi treba da razmisle o takvim taktikama ponašanja koje će im omogućiti da postignu uspeh. Devica. Horoskop opšti. Potrudite se i postići ćete veliki uspeh. Danas je malo verovatno da ćete moći izvojevati lake pobjede ili jednostavno dobiti ono što ste dugo želeli. Otvorit će se nove mogućnosti u poslovnoj sferi. Ako se danas budete ponašali korektno, uskoro ćete moći da se popnete na lestvici karijere ili značajno povećate prihode. Malo je verovatno da će sve ići po planu, pa budite spremni da improvizujete i smislite nešto novo dok idete.
Sa ovim neće biti problema, ideje će se pokazati jednostavno odličnim. Veče obećava nova poznanstva i susrete sa ljudima koje ste propustili u posljednje vreme. Horoskop posao, organizacija i disciplina donose jasan rezultat. Lako rešavate složene zadatke. Obraćate pažnju na detalje koji prave razliku. Radni dan protiče efikasno. Profesionalna stabilnost je naglašena. Horoskop zdravlje, telo reaguje na sitnice koje inače zanemarujete. Nepravilna ishrana brzo dovodi do nelagodnosti. Varenje zahteva pažnju i jednostavnost. Pretjerana briga iscrpljuje nervni sistem. Dan je dobar za uvođenje zdravog rasporeda. Lagano kretanje pomaže cirkulaciji. Praktičan pristup donosi ravnotežu. Horoskop ljubav, danas zvezde savjetuju devicama da jednostavnije shvate uspone i padove svoje ljubavne situacije i tada će mnogo brže naći izlaz iz njih. Međutim, neće sve device patiti od smešnih ili dvosmislenih situacija ovog dana. Često im neće smetati da igraju na ivici i uživaće u tome. Vaga, horoskop opšti, održavanje prisebnosti može biti teže nego što ste očekivali. Ponekad će vas izbaciti iz ravnoteže neki beznačajni događaji, mali incidenti na koje u drugim okolnostima ne biste obraćali pažnju. Drugima neće uvek biti jasno šta vam je na umu, što može dovesti do napetih trenutaka u komunikaciji. Međutim, vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendova, a život postaje bolji. Vidjet ćete sve više novih mogućnosti, odlučit ćete da uradite ono što ste dugo željeli. Verovatne su neobične ponude. Horoskop posao, poslovni odnosi su u prvom planu. Moguće su različite vizije u saradnji. Potrebno je pronaći balans interesa. Ne odlažite važne razgovore. Jasan dogovor štiti obe strane. Diplomatski pristup donosi stabilnost. Harmonija povećava produktivnost. Horoskop zdravlje, leđa i bubrezi zahtevaju pažnju, posebno pri dugom sedenju. Povećajte unos tečnosti, umerena fizička aktivnost podiže cirkulaciju. Izbjegavajte stresne situacije, kratko istezanje donosi olakšanje. Dan donosi stabilizaciju energije. Harmonija tela i uma je ključ. Horoskop ljubav, zvezde podsjećaju Vagu da njihovi lični odnosi sada prolaze kroz kapija nakon čega će se nešto promeniti. Uništenje sindikata je malo verovatno, ali ga može ostaviti nešto vredno, na primjer, sloboda. Ovaj dan će ukazati na glavnu stvar bez koje sreća ne može postojati i o čemu pre svega treba da vodite računa. Škorpija, horoskop opšti, čuvajte se, životni potencijal danas je smanjen, preopterećenje je nepoželjno. Ako možete da odložite stvari ili ih delegirate nekom drugom, to treba da uradite, ako ne, pokušajte da ne radite sami, nađite pomoćnike. Izbjegavajte stresne situacije i vodite računa o sebi. Mogući su neslaganja sa voljenima. U vašoj je moći da sprečite porodične sukobe. Samo kontrola i zdrav razum pomažu. Ne gubite glavu, pokažite zavidnu razboritost, i oni oko vas slede vaš primjer. Horoskop posao, dan zahteva taktičko razmišljanje. Ne otkrivajte sve planove unapred. Analizirajte potencijalne rizike, intuicija vam pomaže u proceni ljudi. Kontrolišite financijske tokove, strpljenje vam donosi prednost. Odlučnost obezbeđuje uspjeh. Horoskop zdravlje, unutrašnja energija je koncentrisana i moćna. Organizam pokazuje snažnu sposobnost regeneracije. Intenzivnija aktivnost vam prija i pojačava snagu. San vas potpuno obnavlja. Emocionalna stabilnost podržava imunitet. Osjetite duboku unutrašnju snagu. Dan donosi ekspanziju vitalnosti. Horoskop ljubav, ovaj dan može učiniti ljubitelje Škorpije previše preduzimljivim. Moguće je da će partneru početi aktivno da nameću svoju pomoć ili da ga previše revnosno zabavljaju svojim talentima. Trebalo bi zapamtiti da prekomerna ekstravagancija i pritisak ne samo da mogu privući, već i odbiti. Strelac, horoskop opšti, recite nam nešto o sebi, danas će mnogi biti zainteresovani da saznaju kako ste postigli uspeh, zašto ste se ponašali na ovaj način, a ne drugačije.
Vjerovatna su korisna poznanstva, a moguće je i početak poslovnog odnosa zahvaljujući kojem će vam se otvoriti novi profesionalni izgledi. Dan će biti povoljan i sa stanovišta ličnih odnosa. Pogodan je za komunikaciju sa rođacima, neke porodične događaje, kućne proslave. Veče obećava romantična iznenađenja za ljubitelje znaka. Mogući su i pokloni kojima ćete se veoma obradovati. Horoskop posao. Obaveze se umnožavaju. Postavite jasan redosled prioriteta. Ne ulazite u nepotrebne rizike. Realan plan donosi stabilnost. Pazite na rokove. Odgovornost gradi ugled. Fokus vodi ka napretku. Horoskop zdravlje. Optimizam podiže fizičku energiju na visok nivo. Zglobovi su pokretljivi i stabilni. Aktivnosti na svežem vazduhu daju maksimalan efekat. Apetit je zdrav i uravnotežen. Izdržljivost raste sa svakim korakom. Telo reaguje snažno i dinamično. Dan donosi eksploziju pokretačke snage. Horoskop ljubav. Danas je repertoar ljubitelja strelca širok. Možda su opsednuti romansom, seksom, zabranjenim voćem, sanjaju o zadovoljavanju neskromnih želja ili prevazilaženju tajnih kompleksa. Jedina nevolja je što se to često dešava u svetu njihovih fantazija. U stvarnosti im je potreban partner sa razumevanjem. Jarac. Horoskop opšti. Početak dana bit će veoma plodan. Neće vam trebati mnogo vremena za rješavanje složenih problema i rješavanje stvari koje ste dugo odlagali. Bliski ljudi i stari poznanici će vam rado pomoći. Oni će podržati vaše ideje i preuzeti neke brige. Biće korisno razgovarati o planovima, dobit ćete nekoliko korisnih savjeta. Druga polovina dana je pogodna za opuštanje i prijatnu komunikaciju, upoznavanje ljudi koje ste u posljednje vrijeme propustili. Neće biti teško obnoviti stare veze, na vrijeme ćete preuzeti inicijativu. Horoskop posao. Rezultati su pod analizom. Potrebna je disciplina. Ne odlažite ključne zadatke. Dugoročna strategija je prioritet. Praktičnost vam donosi prednost. Strpljenje jača poziciju. Upornost garantuje uspjeh. Horoskop zdravlje. Izdržljivost je stabilna i pouzdana. Pravilno držanje čuva snagu. Radni ritam održavate bez zamora. Vitalnost je u usponu. Horoskop ljubav. Danas je zaljubljenim jarčevima volje da ne reaguju na savjete, vesti i tračeve, ovo je informativna buka i juče. Odložite slanje romantične poruke, odlazak na sastanak ili lični sastanak. Prema ispovestima i sugestijama drugih ljudi postupajte sa dobrim humorom, malo je vjerovatno da zaslužuju više. Vodolija. Horoskop opšti. Povoljan plodonosan dan. Možete preuzeti razne stvari, uključujući one zbunjujuće i složene, savršeno ćete se nositi sa njima. Mnogi predstavnici ovog znaka danas će imati koristi od ranije stečenog iskustva. Zahvaljujući njemu nećete pogrešiti, nikome nećete dozvoliti da vas vodi za nos i naći ćete najkraći put do cilja. Ljudi oko vas vole vaše informisane odluke, tačne komentare i akcije koje vam omogućavaju da brzo postignete svoje ciljeve. Sigurno će biti ljudi koji žele da vas bolje upoznaju i steknu prijatelje. Neki predstavnici znaka dobit će ponude koje neće želeti da odbiju. Horoskop posao. Moguće su promjene u planovima. Potrebna je fleksibilnost. Kreativna rješenja vam donose prednost. Ne ulazite u financijske rizike bez analize. Timska saradnja je od značaja. Prilagođavanje donosi stabilnost. Inovacija vodi ka napretku. Horoskop zdravlje. Nervni sistem je osjetljiv na prekomernu stimulaciju. Ograničite vreme pred ekranima. Hidratacija poboljšava koncentraciju. Lagane šetnje stabilizuju raspoloženje. Svež vazduh ima pozitivan efekat. Dan je povoljan za umeren tempo. Unutrašnji balans jača imunitet. Horoskop ljubav. Sa stanovišta ličnog života ovaj dan može biti turbulentan za Vodoliju. Ishitrena odluka izazvana trenutnim raspoloženjem bit će nepoželjna. Usamljena Vodolija, da bi vas sudbina zadovoljila srećom, trebalo bi da se otvorite svetu. Ribe. Horoskop opšti. U prvoj polovini dana treba razgovarati o važnim radnim pitanjima.
Oni koji su to ranije ignorisali poslušat će vaše mišljenje, a ljudi od kojih niste očekivali ništa dobro ne samo da će odobravati vaše ideje, već će i pomoći u svemu. Veze koje su ranije bile isključivo poslovne postaće manje formalne, a to će vas usrećiti. Kasnije će doći pravo vreme za stvari koje zahtevaju tačnost i pažnju na detalje. Sami nećete ništa izgubiti iz vida, a drugima ćete odmah ukazati na ono što oni nisu primetili. Što više, radit ćete to slatko i delikatno, na čemu će vam oni oko vas biti veoma zahvalni. Horoskop posao. Poslovna atmosfera zahteva veću koncentraciju. Dan nije pogodan za rasejanost. Potrebno je držati se konkretnih zadataka. Kreativnost usmerite praktično, ne preuzimajte tuđe obaveze. Fokus donosi stabilnost. Unutrašnja ravnoteža poboljšava učinak. Horoskop zdravlje. Osjetljivost je pojačana i zahteva nežan pristup. Lako preuzimaš tuđe brige. Potrebno je vreme za povlačenje. San i odmor su ključni za oporavak. Voda i hidratacija imaju važnu ulogu. Emocionalno pražnjenje donosi lakoću. Briga o sebi jača celokupno zdravlje. Horoskop ljubav. Danas će jutarnji sati biti povoljniji za ljubavne planove riba. Zvezde savjetuju aktivnije korištenje mogućnosti oživljavanja romantične prošlosti, ali savjetuju da ne žurite sa stvarima u jedva nastajućoj vezi, od koristi će imati samo ako napravite pauzu od njih narednih par mjeseci.